Svakog minuta, preko 500 sati sadržaja je postavljeno na YouTube. Svakog dana, YouTube ima preko 120 miliona aktivnih gledalaca iz celog sveta. Sa ovolikim brojem ljudi, samo je pitanje vremena kada će sledeća osoba od njih da bude žrtva. Ne dozvolite da se to desi. Budite deo rešenja. Da li ste znali da je 1 u 3 osobe sklona tome da postane žrtva nasedanja na šale iz Draterovih videa? Nasedanje na Draterove šale je epidemija koja svakodnevno raste, ali oboleli nisu ni svesni da su zaraženi. Simptomi ove bolesti su nedostatak smisla za humor, ostavljanje ljutitih komentara na očigledno komičan video, bespotrebno vređanje i psovanje ljudi koji su shvatili šalu. Zajedničkim snagama možemo pomoći ovim ljudima. Ako primetite nekoga da pokazuje ove simptome u komentarima Draterovih videa, nemojte oklevati, odgovorite im, opusti se, ceo video je šala. Budite deo rešenja. Ukoliko ste vi ili vama bliska osoba žrtva nasedanja na Draterove šale, reagujte na vreme. Nikad nije kasno. Samo zapamtite i ponavljajte. Opusti se, ceo video je šala. Ponavljanjem ove mantre obolelima umanjujete im šansu da ponovo budu žrtva nasedanja na sledeću šalu. Samo na taj način možemo potisnuti širenje epidemije i potencijalno je ukloniti. Budite deo rešenja. Spasite život. Znam da se Drater uvek šali u svojim videima, ali ovaj put je bio ozbiljan. Napravio je ovaj video da bi mene lično uvredio. On je zla osoba. Hej, nije, nemoj tako, opusti se. Ceo video je šala. Nemoguće. Moguće. Sad ću da mu pokažem. Šta će sad? Da ostavim hejt komentar. Hejt? Nemoj bre to da radiš. Moram. Nemoj, ispašćeš glupa. Moram, on je zao i mora to da zna. Slušaj me bre. Neću, video nije šala. Moram da hejtujem. Moram da... Spasi me. U redu je. Samo se opusti. Veruj mi. Opusti se. Hej, a pazi sad. Bitno je da si shvatila da je video šala. I sad kad to znaš, nećeš nikad više na njih nasedati. Opusti se. Opusti se. Ako želite da vidite moje navodno uvredljive, ali sigurno šaljive videe, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj, veliko hvala Sava Ivković, Antonio Gorešek, Kiki Black, Lovro Riger, Mario Vrećo, Neon, Tryhard Tadej i Vlad Baš. Da biste se našli na listi, na ekranu kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.